iz Zagreba i 4,5 do 5 dana pješke. Nisam dite radio tada, dobio ono otkaz, dite nisam imao para, nisam imao ništa. Jezik. Moj komšija ti kaže narod nema snijeg. A snijeg zakrha nam i to muški svima. Nek je vala baš. Ljepše se naskoro moram je zapaliti. Pa šti je? Neću, ja sam presto pušti, ima 2 godine. Jo, kada to juče bilo? 2 godine. Kad sam ja već te počeo pričati, kod toga snijega, da ja tebi ispričavam šta sa jednom desilo sa mnom. Ajde. Imao sam ja dita blaga ko i uvijek, naravno sam ja imao blaga. Vaj. Znam, ti si bio poznati. I imao sam ja dite 2 krave i hoćel biti 2 junci, ali sam junci imao. Uglavnom imao sam toga da sam. I ja jednom ženi zimu ovako bilo, gdje ćemo otići žena na sjelo? Kaže, neće mi stari niđe na sjelo. U tebe se kaže krava treba oteliti, a ti bi išao na sjelo. Ovo je rekao, nećemo, onda ćemo malo posjediti, ćemo leći. Dite, kaže žena meni, haj ti uzmi za pola lampuš i haj obiđi onu kravu da se ne botela. Odem ja fakat zapalim lampuš i van. Ja tam malo i metnem svima. I dite, međutim dok sam ja mećao, nesta lampuš Bog te ne jebo. Kako Bog? Pošao dite, nima nije bilo jasno. Jo, ovo ženo, kada na pak izađe? Gdje lampuš Bog te ubio danas? Kaže, nema ga. Kako nema, nije mogao u zemlju propustiti. Nema dite lampuš. Došao dite, jedan dan bio petak, došao u mene jedan kum iz Slovenije i pokupio ovoga rođaka što ima u Zagrebu. Došao on kod mene. Mi onako malo pekli janje, baš ono s njih tada ustao. Vidiš on tam kuj. Ona kuj svaki dan nosi treći obuć. Ma jebeš kuj, deti da ja tebi završim, možda sam počeo priješti, moram ići konekno mi riješi. Dite, mi onako kreni once, kaže, žena, htjeli si kravu. Zovem ga fakat i doktora, došao je, i mi ćemo tu kravu htjeliti. Fakat da bre telepili. Tela sam ja dobio možda neki 1200 do 1300 mara, ne znam sad je tačno. I ono nekako, bila je ta krava kod mene dugo. Kažem ja ženi, što mi ne bi onu našu šarenku zaklali da imamo zimi dilje. I dite, ja sam sad ono stavio da za tu dilju za. Viđa je, baš kući jebote, rod. Puš, posti negdje. Znači morate Aj uzeti, kući jebote. uzeti pušku i Pusti. to Živla bi ona koji mi. Aj. I dite dođu u mene ovi rođaci, malo onako popili. Kažem ja njima, dako je iz zeze, hajmo oboriti onu kravu da zakoljemo. Hoće dite ljudi. I zove mi Ibru mesara dođe Ibru. Kažem ja, Ibru ti to sve sredi, ja sam malo popio, ja odem malo leći. Kaže Ibru ne skiraj se rođe, to će biti sve sredito. I dobro, ošao ja u kući, kod mene žena zove. Ustaj Bog ti, pomogao ti ležiš, hajde ja šta je bilo van. Šta je bilo iz Novom Roku, da svi ko posi ko kaj nije. A u mene nema neki teres pade sam. Kažem ja ženi, eto me sače. Ja izađem vani, bome kad sam izašao komši, imao sam šta i vidjeti. šta to? Ta bome. Po krave dite, homen suho, Bog te ne jebo. Ona je lampuš kravu pojela. Hanč, pogledam što vresti. I ona je lampuš gorio dite u kraju. Kada su je zaklali, sve ono povedli, po pastrame je bilo, vidite se još. Jesi je što prodao? Prodao sam ja te godine, znam da sam dobio za pastramu 800 maraka, ovo sam svoj rodbin dao džabe, ono meso što je ostalo,
Ja stavio sebi u frižider, pola prodao. Pa jebe mu majku, ne znam kako se to tako moglo desiti, nikako ne ide u glavu. Šta se radi s kostom da nisi i njih povukao? Isam koji sam ostavio, pa imam ja mislim još od te krave kosti pa ovako neka žena baci u kuhanje neko. I ja sam gulaš, jedan sam pravio do toga mesa, bila ukusan samo tako. Tako je to te zime bilo sa mnom. A ove godine sam se zajebao žena nagovorila, hajmo kaže stari na more, svi ode sve mi nećemo. I ja prodam 3 krave, sad ja samo onu juncu kuće. Kako sušti kostromu sred ljeta? Gdje je bilo ljeto, bilo prezimu, Bog te ubio, gdje ti slušaš šta ja te pričam. I ošao sam ja dite na more. Oj, jesmo se izbrskali, bože ti drogi. Oj, pa sve dite ovako guli ženski koliko Bog hoće. Ti da smo mogo vidjeti, Huseine, moj tim se komodo usmije. I dite, najvjerovatnije da će vjepe kupiti krava, ali ove sam ja cijel godine kad sam krenut na more priključio i struju, pa evo joj nek sad poji lampaš. Ko je jebe? Ona se meni sklotila.